Mina, u subotu je veliki dan, ponovo igrate finale svetskog prvenstva, a rival će biti selekcija Brazila. Tako je, igramo najvažniju utakmicu, možda negde, mislim, trebalo bi da bude najlepša na ovom prvenstvu. Rival je Brazil, gledali smo juče polufinale, pogotovo koje su odigrali neverovatno, stvarno svaka čast, sve čestitke njihove ekipi. Tako da naša priprema je, kao i uvek, koncentracija na našu igru i da mi pokažemo ono što znamo i što umemo i nadam se da ćemo slaviti sutra. U poslednje vreme nije Srbija često pobeđivala Brazil, doduše niste ni igrale u najjačim sastavima jedne proti druge. Tako je, nekako poslednjih, ne znam sad tačno podatak koliko utakmica, nekako smo uvek gubili od njih, ali mislim da nijednom nije bila tako važna utakmica kao ova sada, tako da vidjet ćemo sada pravi odnos u subotu. Očekuje vas i lepa podrška. Kako se čini ova dvorana u Apeldu? Ma, nadam se da će biti dosta ljudi. Čuli smo da su karte rasprodate i da je interesovanje veliko, tako da nadam se jednoj lepoj atmosferi da dođu ljudi i da nas podrže. Mislim da će biti njihovih i naših navijača, sigurno će biti lepo.